A onda sam čuo ideju, čuo sam ideju da ne treba se šeta, nego da sve treba da stane. Da sve treba da stane. I ti sad, šta da stane? Sve treba da stane. Kaže, Srbija treba da stane. I evo, ovi recimo što šetaju, stoje. A šta to znači da stane Srbija? Kako da stane Srbija? Da stanemo svi. Jer to znači da Neša sutra ne treba da mesi kiflice, da ne pravi ono burek i to. Da nema, da jedemo, da prestanemo da jedemo. Jel to to znači? Jel to znači da Željko ne treba da treba da gasi mašine za štampu? Da više ne štampamo ništa? Da ne čitamo knjige? Jel to to znači? Da sve stane? Jel to znači, ne znam, da Lenka više da nas ne leči? Da nas ne stiska malo? Jel to znači da Maks isto gasi pripremu, štampu? Jel to znači da Gana više ne ide na posao? Jel to znači da Sonja više ne gleda u zvezde? Jel to znači to da svi prestanemo? Jel to znači da treba da prestanemo da dišemo možda? Ja bih rekao da ne. I da mi treba da šetamo. Vi šetajte. A ako nešto treba da stane, onda treba da stane nasilje, zloupotreba vlasti, zakona, funkcija. To da, to se slažem da stane. Ali da stane ovako nešto, život, to nemam pojma pravo da vam kaže, ne bi se složio.